Hej ljudi, dobrodošli u Vlogmas 20, danas je Božić! I danas hodamo po kućama i jedemo i volimo se, otvaramo poklone, nadam se da ćete i vi uživat i pogledajte video kako ćemo mi provesti Božić. Me šta sam dobila, pa ću vam pokazati ukratko, samo na brzinu. Moj mužić se potrudio nabaviti mi majicu koju želim jako, jako, jako dugo i remen. Dobila sam, kako se kaže ovdje, gift vouchers, poklon bonove, Zare, Sephora, naravno za Fenty Beauty, Meka, za kino. Obožavamo ići u kino. Preslatku šalicu sa zlatnim točkicama. Make-up bag i hair straightener, peglu za kosu, yes! Ta-da! Došlo je vrijeme malo za kupanac, božićni kupanac. Baš sam si cool s ovim sunčanim naočalama. I još nešto... Presmiješno mi je ovo. Još nešto božićno sam si našla. Ovo je vino koje smo Lana i ja pile u Barceloni kad smo bile i slučajno sam ga našla. I sad uživam si ja. Još jedan znak da je stigao Božić je moj Fashionova paketić kojim sam se toliko dugo veselila. Stiglo mi je jako puno stvari koje ću vam pokazati u novom videu i na Instaću kako sam to sve skombinirala. Ne znam da li ste uzbuđeni, ali ja bome ne mrem stat. E, a sad idemo na brzinski brunch u jedan od nama najdražih restorana u Melbourneu. Vodimo vas s nama da vam pokažemo kakva je to hrana i zašto nam je najdraže. Sve će vam biti jasno. Jako fino, jel si pa? Ljudi, u ovom je pohana banana i pohani okolo kruh sa gore kremom mascarpone sa komadićima nekih
kekovića sa jagodama i nekakvim biljem, ali prefino.